ispalo da danas u prelistavanju imamo neku sasvim drugu temu i nešto ozbiljno. Onda sam sinoć, koliko je bilo sati? Oko 8? Pa bilo negde kraj prvog poluvremena, čini mi se, Nigerija i Argentina. Da. Rekla, Peđa, molim te, ali krupno ispisano, caps lock, molim te, dođi sutra u prelistavanje, ja samo s tobom mogu da razumem šta nas danas čeka protiv Brazila. Peđa Lukić. Pa da, dobar dan i dobro jutro. Neću ja sad da se mešam u sportsku redakciju, mada s obzirom koliko radim ovde i koliko sam se i družio sa ljudima iz sportske redakcije, sveća se sigurno ovaj stariji sugrađani emisije Čuvene treće poluvreme, Studija B, pa sve o sportu, SOS kanal koji je započeo karijeru na našoj televiziji, tako da je Studija B uvek pratio sport i svi zaposleni u Studiju B su voleli sport od uvek. Jeste. E sad zanimljivo je, kad si ti se jako dopao gledocima, pre 5 dana kad smo radili posle utakmice protiv Albanaca koji igraju za Švajcarsku, tako da naši gledalci kažu, ti si rekao da očekuješ neku kaznu, ali da ne očekuješ da će tu biti ništa drastično. Vratit ćemo se na to, istakao si se kao analitičar. Naslovi danas u vezi sa utakmicom protiv Brazila za osminu finala su sledeći. Novosti. Kad imaš srce, ni Brazil nije bauk. Žurnal. Čuda su moguća. Blic. Orlovi, pobedite danas za istoriju. Alo. Bez kralja Nevanja dobijemo Brazil sa 2-1. Matić je kralj, Informer. Ne, izvinjavam se, to je Srpski telegraf. Brazilci kažu, Srbi su opasni, to je Informer. Znači, bilduje se atmosfera kao da je realno da i mi možemo da dobijemo Brazil. A ti kažeš... Pa ništa nije nemoguće, mislim, u sportu naročito i u životu se treba uvek nadati i ne treba nikad odustati, to je ta filozofija koju zaista određeni napadački segment naše reprezentacije ima. Još samo malo da zategnem u odbrani, vidim da će ovi mlađi igrači stupiti na bekovsku liniju da bi se ubrzala ta zadnja linija, tako da sve je moguće, Brazil se nije pokazao u oba kola uopšte. Sad mi moraš da staneš, da mi objasniš prvo ko je taj napadački segment? Pa mislim Mitrović, Tadić, glavni tandem, videli smo da Tadić po desnoj strani pravi šou, da ume da napravi šou, da možda nije imao snage protiv Švajcaraca, ali mislim posle onake nepravde i posle onakog suđenja ne jednostavno od 60. minute krenuo pad i Tadićev u ekipi, jedino je Mitrović koji je jak i koji se bori, koji ima snage za svih 90 minuta i koga su morala dvojca da vuku, da obrve. Videli ste sinoć penal za Nigeriju, bukvalno duplo blaži prekršaj u kaznenom prostoru je siran penal za Nigeriju. Tebi ti Mitrović posebno dopada? Meni Mitrović, ja sam navijač Partizana, tako da... A on je... On je više igrač Partizana. Zašto? Šta on ima što nemaju drugi igrači? On ima fanatičnu borbenost, fantastičnu fizičku spremu, ima osjećaj za go, ima raspoloženje, evo pogledajte ga i ovde. On je stalno nasmejan, on se smeje kad je nepravedna sudska odluka, on se smeje kad je dobio žuti karton, kad je Nemcu pokazivo da su ga dvojica držala, on mu se smeje u facu i onda je dobio žuti karton. To je bio naš već četvrti, peti žuti karton na toj utakmici. Ali onako, ono, punje snage, punje sebe, punje optimizma i stalne opasnosti. Za naše igrače neobično. Mi se stalno povlačimo. Mentalitet neobično, da. Sportski mentalitet. Pa i... U futbalski, tačnije, da nekada, da nekodimo, mi smo u ostalim sportovima zaista... Da. E da, možda je sad prilika da kažeš u čemu je u stvari problem sa nama u futbalu. Ako smo takvi lavovi u košarci ili u vaterpolu, u odbojci, šta je problem sa futbalom? Po tebi. Pa futbal je još nasledio te probleme iz zajedničke države SFRJ, kada su bili razni sukobi na linijama, tad su bili Dinamo, Hajduk, Zvezda i Partizan, pa je bilo sujete, pa ko kome hoće da doda loptu, pa ko neće da doda loptu, pa ko iz koje republike dolazi, pa je bio problem sa sportskom opremom, ko reklamira koju firmu. Tako da smo imali stalno neka trvenja, neke nesuglasice. 90-ih smo bili već u ratovima i u sankcijama i imali smo taj loš imidž i jednostavno nikad nismo imali takvu veru i takav entuzijazam kao meni je žao izuzetno zato što su nas zaista sudije sprečili, odnosno sudija i u FIFA da u meču sa Švajcarskom ne izvučemo makar bod, ako ne i tri. Da, gledamo ih sad sa ovih njihovih prethodnih nastupa. Daj mi još analizu par ličnosti koje su tu posebno upadljive. Nemanja Matić. Nemanja Matić, Tadić, Kolarov. Aha. Karakteristike njihove, jel su to lideri? Goman Stojković, Goman Stojković. E da, Stojković je jako interesantan. Stojković je najbolji naš Goman već deceniju iza nas i
sve ono što je doživljavao nije, to ide na dušu navijača Crvene zvezde što su mu zviždali kad je reprezentacija igrala na Marakani, odnosno na stadionu Rajko Mitić. Jel dobar? Ali Stojke je odličan golman, već deceniju se potvrđuje u Partizanu i u reprezentaciji. On je spasao tri zicera protiv Švajcarac. Kod oba gola nije bio kriv i on je onako... ja sam siguran, kad ide lopta, kad ide napad protivničkih futbalera i kad ide lopta kad njemu, ja sam siguran. Ili kad su one kratke lopte, kad je neka kontra za protivničkog napadača, ja se osjećam sigurno da on ima osjećaj, on zaista ume da spasi, da je sigurne gole. Ali malo Anu istrčao Šaćiriju, ako se ja dobro sećam, ali dobro. Šaćiri je bio brzi, jako je Tošić je ostavio jako brzo iza sebe i on je morao da krene na njega, jer je Tošić zaostajao. Po meni da. A ti mladi igrači koje pominješ, koji će da osveže tim večeras, jel neko ga uvodi prvi put? Milenković i Vejković, oni imaju 20 i 22 godine. Aha, je to rizik protiv Brazila da... Pa moramo, mi moramo da podmladimo reprezentaciju. Mi smo 2015. naša reprezentacija ispod 20 godina, odnosno ispod 21 godine, je bila prvak sveta tako što je savladala i Brazil između ostalog 2-1 u finalu. Sećaš se tog meča kad smo prenosili. Tada je meni kolega Predrag Strajnić bio gost u podešavanju, onom uključenju televizijskom, pa sam baš komentarice, mi smo bili prvaci sveta kao mladi igrači i pobedili tada Brazil. Zašto da ne uvodimo mladi igrači? To je... Znači, to je po tebi okej. A sad mi kaže još što se tiče na primjer Ljajića i Prijovića. Oni su meni jako interesanti. Ljajića nismo gledali celu utakmicu prošlu. Ušao je na kraju, imao se utisak da se fino potrudio. Navijači ga mnogo vole i tu je bilo nekih nefutbolskih tema ranije. Peva ne peva himnu. Da što on ne peva himnu. Mislim da Ljajić je profesionalac, čovek iskusan. I mislim da on doprinosi značajno našoj igri na sredini terena. Ja ne vidim da on nešto tu ide van ostalih i da je nekako van tima. Vidim da pripada tom timu, da ima istu želju koju i ostali. Da, da. A što smo rekli za Prijovića? Je li vreme da ga uvede? On se u kvalifikacijama istakao. Pa Prijović je možda za drugo poluvreme, za neke te situacije kada ne bi išlo Mitroviću eventualno ili Tadiću. Da, dobro. E sad... Ja sad tebe da pitam, jesi ti videla onu reakciju na nivou šestog osnovne Mesića i Gotovine koji su se slikali juče sa ovim pozdravnikom? Ne, promaklo mi je. Evo imaš i u današnjem Informu, ja sam to juče video na mrežama. Daj mi to, molim. Evo, pogledaj, imaš sliku Gotovina i Mesić se smeju i drže albanskog orla. Znači, to je nivo šestog osnovne. Da, zaista, to su ozbiljni političari zagrebački. Gotovina je bivši u onih, on je sad savjetnik u vladi Hrvatske, znači oni su na visokom položaju. Znate, taj nivo je stvarno, ne znam šta bih rekao. A realno, zar nisi očekivao? Pa prosto mi je... Zar nije to onaj profil likova kod kojih tačno to može seti se ti Mesića? Ali ako se Mesić predstavlja kao umerena struja u Hrvatskoj, kao Levića, sećanje, on je posle izjavio da on morao da koketira sa ustaštvom da bi Hrvatska izborila nezavisnost od Jugoslavije. Ali se posle ceo period nakon rata izjašnjavao kao Levičar, kao SDP-ovac, kao čovjek za pomirenje, kao čovjek sa dobre odnose sa Srbijom, kao čovjek koji podržava mir na Balkanu, integraciju svih zemalja, bratstvo jedino i onda uradi ovo, recimo. Tuđmanova desna ruka, mislim, to je stvarno... Dobro, ali sad ta kazna, ti si baš bio oštar posle onog pokazivanja orlova ovih... I nošenje zastave kosa na kopačkama, ko to sme da uradi na FIFA-inom zvaničnom takvih komet, njima je oprošteno, ni zbog toga to nije ni razmatrano. Po 10.000 evra švajcaraca su kažnjeni oni, a Kokeza i naši sa 64.000 franaka, zato što su rekli da to prosto nije normalno. I sad mi objasni, koja je poenta uopšte igranja fudbala ako je sistem očigledno u problemu? Ispolitizovan? Pa da, Švajcarac je na čelu FIFA, kao to je isto, eto, ispalo, nama se zalomilo da ih imamo u grupi i da je tu očigledno određen posao kako treba da bi Švajcarska prošla dalje. I ja mislim da će to biti regulisano u ovom drugom meču, da će Švajcarci nastupiti protiv Kostarike, koja će možda hteti da se oprosti sa pobedom sa svetskog prvenstva, pa mislim da će to urediti, da Švajcarci sigurno uzmu makar bod, da oni budu sigurni. Ali eto, nama se zalomilo i da je u isto vreme predsednik FIFA Švajcarac i da smo u grupi sa Švajcarskom i eto, zalomilo se.
Kako se nama uvek zalomi? Pa, što se baš nama uvek zalomi? Kako se nije zalomilo Hrvatima, na primjer? Pa, Hrvati su mladi, kako to kažu analitičari, to su mladi nacionalizmi oko nas. Mi moramo da vratimo naš nacionalni naboj i naš tradicionalizam, ili nas se neće, poješće nas mladi nacionalizmi koji su od pre 15-ak, 20-ak, 25 godina svuda u okruženju, a mi ne možemo, ako svi forsiraju svoje nacije i svoju tradiciju i svoje mlade nacionalizme, mi ne možemo biti mondijalisti i Jugoslaveni. Da, problem je u okruženju. To su Srpskoj akademiji nauke i umetnosti raspravljali o tome. Ja sam pravio jedan prilog za naše vesti u 7, gde su ugledni profesori povodom jedne knjige, gde je baš to krucijalno navedeno kao jedan od glavnih problema, što sve zemlje u našem neposrednom okruženju, u susedstvu, su mladi nacionalizmi, a mi još jedino uvek žalimo i koketiramo sa jugoslovenstvom. Da. To jednostavno više nema, jer jednostavno pojam jugoslovenstva više ne postoji odavno. Mi to sa tim moramo da raskrstimo. Osim možda Rumuna, koji su stvarno divne komši kroz celu našu istoriju. VAR tehnologija na prvenstvu. U čemu je poenta te tolike digitalizacije i tehnologije ako se desi da su oštećeni Iran i Maroko, a nagrađeni Portugal i Španija, ako je oštećena Srbija za taj 11 terac i Mitrovićevo obaranje od dvojice? Čemu je poenta VAR tehnologije? Svi gledamo svaki dan na predstavu te studije kao da su... Rekao je, čini mi se, trener Maroka, nemoj da me dođeš, neko iz Maroka, iz tima Maroka je rekao... Jeste, ja ću pokazati, ti nemoj da izgovoriš, molim te. Otkud ja znam što može VAR tehnologija u REM-u da uradi posle? Dobro. Šta je to što je on rekao? On je rekao to je za moćne države, odnosno za reprezentacije bogatih država napravljena tehnologija, da može da se iskopa neki sihtan previd sudije i da od nečega može da se napravi ili penal, ili offside, ili već nešto slično. I eto, taj čovjek iz Maroka, niti niko iz Marokanskog fudbalskog saveza nije kažnjen zbog te izjave. Bar ja nisam pročitao tu vest. Ali su oni pošteno rekli da to zaista i jeste tako. To zaista jeste tako. Ok, da se vratimo na početak. Šta može da se uradi večeras? Da si ti na Krstajićevom mestu? Nisam ja ovaj... Dobro, da si. Svaki Srbin je potencijalni Krstajić, ili da? Da. Šta bi uradio? Pa ja bi im rekao, znate ono kad Božo u Montevideo kaže momcima, kao mi smo samim tim veliki uspeh što smo momci stigli ovde na ovaj dalek put, videli novu zemlju, novu kulturu, eto, kao i lepo smo primljeni i krenulo nam je dobro. Vi ste došli ovde da se igrate, igrajte se, pokažite šta znate, nemojte da imate nikakav strah, nikakvu tremu, igrajte se sa protivnikom i oni vole da se igraju, to je brazilski stil, pa da se nadigravamo, pa ko pobedi svaka čast, ne treba se ne... To bi im rekao. To bi im rekao, što je Boža rekao svojim reprezentacijama. Mislim, meni ta serija stvarno prirasla srcu. I meni. Onako sjajno uređeno, onako romantičarski, što se kaže. Drugačija Srbija u odnosu na sve što smo do tada gledali. A da li bi kao navijač bio za to što se danas... Prosto, da li je maler kad mi svi sad kažemo pobedit ćemo Brazil, pobedit ćemo Brazil? Šta ti kaže tvoje iskustvo do sadašnje? Kad smo išli toliko srcem u to da ćemo da pobedimo, šta bude obično? Mi smo ranije imali i veće iščekivanja, mi smo ranije imali i neke pesme koje su i tekstualno i muzički bile onako nadahnute toliko da su svi očekivali malte ne da mi stignemo do polufinala. Sećamo se onog tandema kada su Milošević i Bože igrač Partizana posle Real Madrida Mijatović bilo u reprezentaciji, da smo mi tad imali neviđena očekivanja, pa je Mijatović pogodio prečku i sećamo se one čujene prečke i eto uvijek se neki maler dogodi. Ja mislim da smo sad išli umereni, da je cijela ova kampanja što je bila i sa tom pesmom Pukni Zoro, koja onako zaista se odomaćila među našim narodom i onako nije ona neka borbena pesma, niti je neka pesma koja obećava mnogo, ali onako više emotivna i više ono, igrajte srcem, igrajte za svoju zemlju, za svoju rodbinu, za svoju familiju, za svoj narod. Za nas, navijače. I šta bude, bit će, niko njima neće uzeti za zlo. Mislim, i veliki uspeh što smo se kvalifikovali i nadam se da će ostati u kontinuitetu da i na sledeće evropsko i na sledeće svetsko se ponovo kvalifikuje. A šta je sa Brazilom u stvari sada trenutno priča? Ti si rekao, oni manje više imaju, na početku si rekao, imaju samo Neymara. I Kutinja i možda Marcelo. Marcelo
Ali nisu baš onako blistavi ni nivou nekih prethodnih padanja. Evo, nije ni Argentina. Argentina je bila pred ispadanjem i videli ste sinoć u 86. minutu. Oni su meni očajni. Očajno su. Realno očajni su sve vreme, da. Ali eto, neki taj iskustvo je presudilo. Čak i Nigerijci su možda se malo uplašili da mogu da idu dalje. I jednostavno oni su bacili tri napadača u posljednjih desetak minuta, krenuli na sve ili ništa i prošli su na 1-1. Dobro, dakle, ta trojica, Marcelo Coutinho i naravno Neymar, kao ekipa oni igraju razigrano kao što su uvijek igrali Brazilci ili imaju neku posebnu... Pa nisu se pokazali sad na ovom svjetskom prvenstvu. Nemaju neku ne znam kakvu taktiku koju mi kao ne možemo da provodimo. Imaju oni taktiku, oni se očigledno nisu pridržavali toga, mada su oni imali protiv Kostarike dosta udaraca u okvir gola, ali su oni tek u produžetku za ostalom vremenu su oni realizovali, kada je Kostarika vjerojatno ostala bez snage, oni su realizovali dva gola, znači od 90 minuta nisu mogli nikako da daju gol Kostariki, a mi smo protiv Kostarike taktički odigrali izvanredno. Mi gledamo sada kadrove baš protiv utakmice sa Kostarikom i prisjećamo se svih momenata najznačajnijih sa prvenstva u Rusiji do ovog trenutka. Objasni mi još za tu visinu našu. Mi smo, ne znam, da li smo jedan od viših timova, ali je ovaj tim možda najviši kada je reč o igračima do sada i mi smo videli da recimo Mitrović, na primjer, i neki drugi mnogo igraju glavom, jer su doslovno viši. Posebno ste videlo protiv Kostarike. Pa videlo ste i protiv Švajcarske, ali protiv Kostarike posebno. I mi smo sada u proseku, ako se ne varam, nekih 20 centimetara više od Brazilaca. Je li to bitno? Mislim, ne igra se košarka, jasno mi je. Pa to je važno. Fizička nadmoć. To je važno. Može da bude. Može da bude vrlo važno. Jer mi iz prekida umemo... Umeju Tadić, Ljajić, Kolarov, oni umeju sjajne centar šuteve da izvedu dalje korner, dalje neki slobodan udarac pred kaznenim prostorom i onda tu igra glavom, naročito Mitrovića, može da bude go. Blitz piše visinom na Brazilce danas, da se iskoristi ta nadmoć u skok igri. Kako se autentično beogradski gleda ovako važna utakmica? Daj nam par nekih mogućnosti za porodice, za muškarce, za žene, za šta god hoćeš. Kako se gleda utakmice u Beogradu? Pa utakmice u Beogradu se gledaju, mlađi gledaju po kafićima, onda na trgu Nikole Pašića će se vjerojatno gledati, skupit će se navijači koji će očekivati pobedu i onda kreće slavlje. Samim tim, da ne kažem da je sutra Vidovdan, pa da bi se to lepo poklopilo i sjajno, ali u kućnoj atmosferi zna se, to je neko piće i kokice. Neko piće koje ne smo da pomenemo do 6 popodne, da se ne bi REM kaznio, da. Evo sad gledamo, na trgu. Grickalice i to je to. Ali te dekoncentriše to? Znaš, meni je, nama je išlo dobro sve dok ja nisam... Uzela grickalice. Ne, ja sam bio... Dekoncentriše me. Znaš ono priču Duška Kovačevića o tome kako u stvari putnici drže avion svojom voljom? E, tako je meni dok sam bila skoncentrisana maksimalno, išlo mi dobro protiv Švajcarske, kako sam se opustila, tako je bilo napad. Ja sam pristupio celom svjetskom prvenstvu da ja, kao sam rekao, dobro, kao ovaj tim, mi smo imali znatno kvalitetnije timove u prošlosti koji su išli na svjetska prvenstva, pa ništa nismo uradili. Ovaj tim je, da se mi ne lažemo, sjajnih individualaca, ali nije sad neki tim na nivou možda nekih timova koje smo imali u 90. godinama ili u 80. kao reprezentacija SFRJ po imenima. Ali sam onda mirno pristupio, međutim, onda jednostavno kada su pale i prvi go Kolarova u utakmici protiv Kostarike i prvi go Mitrovića protiv Švajcaraca, to je u stanu bila eksplozija, ono, wow, kao, ne možeš da iskontrolišeš kao te emocije. Doslovno ne možeš, ljudi to niko viču, da, vrište, bukvalno. Od meni udaraju one radijatore, udaraju... Komšije? Da, komšije, to je ono, kao ulaz cela zgrada. Čekao, objasnim da još niste otplatio stan, nemojte da razvaljujete instalacije dok Peđa ne završite kreditom. Da li misliš da postoji bilo šta što navijači mogu da urade, a da utiče na igru? Svi misle kao, i Novak Đoković to kaže, kao šaljite mi pozitivnu energiju, mislite dobro pa će dobro i da bude. Je li ima to ikakve veze? Ovo sad kao naša pozitivna atmosfera, to što mi pišemo. Nisam slala više poruka Nemanji Matiću, da se zna. Generalno, to što mi
im šaljemo tu pozitivu, bravo carevi, super ste, niste se obrukali, čak i ako izgube večeras, mi nemamo utisak da smo se obrukali. Nismo uopšte. Da, mislim, super što smo otišli, naravno, znači, da. Nismo uopšte, ceo svet je video. Pa ti Italijani nisu otišli na prvenstvo. Da, recimo. Na primjer. Da li mi možemo bileti, jel si imao neka taj utisak da atmosfera u zemlji može da pogura igrače? Pa može, ja mislim da oni prate, oni su tamo konektni da prate štampu digitalnu, da vide svi šta mediji pišu, da. Svi su da dobijaju podršku i mislim, ja sam zadovoljan koliko su se oni borili protiv Kostarike, kako su odigrali. E, to sam sad odbitao za kraj. Jel imaš utisak da se trude uopšte? Imaju, bore se oni i ono, i zaista se vidi da su tim, da nema, ja nisam video sujetu ili neke loše šumove između bilo kog tandema. Oni su zaista svih njih 11 u tom trenutku koji su na terenu, oni deluju kao tim. Ne vidi se tu da neko nekog ignoriše ili da neko ima loše odnose sa nekim. To zaista, mislim da bi odmah naši novinari to iščeprkali i da nema tih loših atmosfera u timu. Da. Oni su zaista dišu kao jedan i to je ovaj jedan od kvaliteta ovog tima. Da. Meni se jako dopada i ja verujem da će večeras famozni AC informacija Aleksandar Stojanović da komentariš... Da se drekne gol! Da, drekne gol. Ne, kaže da mu je sad najveći problem ovo Instagram profil Nemanje Matića. Tu ima jako mnogo tih poruka navijača i njegovih poruka. Nemanje specifično drži ruku, tri prsta na srcu i prekrasti se uvek kad je himna. AC informacija je meni odličan komentar. Tvoje mišljenje isto, odličan, da? Odličan, da. A oni njegovi epske najave. Meni to sjajno. Večeras se to je tako stari, onaj novinarski srpski stil. Da je da? I to treba negovati, zaista. Mislim da ovi koji, da kažemo, hejteri, kako to kažu klinci, hejteri, ove jednostavno nisu u pravu da je to zaista ovaj u stilu naših najvećih bardova novinarstva. I ja mislim da taj to neki uvod gde yes. se kao predstavi onako malo poetski kako to, šta ta utakmica predstavlja. On je meni bio izvanredan, ja sam ga primetio još dok je bio na da. B92 komentator kad je krenula Liga šampiona davno, yes. to još yes. pro 15. godine. Mislim da je on sjajan komentator da. I da ume realno da kaže. Kada je recimo realno rekao protiv Švajcaraca nakon onih silnih nepravdi, nakon onih žutih kartona, nakon nedosuđenog penala, nakon svega, kad je rekao bojim se da prevalim preko usta, ali mislim da su naši stali i da ne mogu da prikupe snage da se saberu do kraja. Ovo je njegova fotografija sa treninga, napisao je ispod samo jedan tim. Instagram je isto u pitanju Aleksandra Stojanovića i mislim da je nekako kao sav taj trud svih ljudi koji su oko te naše fudbalske priče i ta pozitiva što smo uopšte otišli, nismo mi neka velika zemlja ni velesila u bilo čemu, osim što smo eto tako u povremeno u sportu posebni, trebalo bi ipak da budemo pozitivni, da budemo zahvalni, šta god da bude večeras. A ja opet da kažem, sutra ću da se kajem, verovatno meni sve nešto čini da ćemo i da pobedimo večeras. Može da se desi, nikad se ne zna, nikad treba ne. Se nadati. Ali ćeš da nisi kladio, nisi kladio? Nisam, ne kladim se. Odlično. Odavno sam to napustio. Baš mi je drago. A da prognoziraš rezultat? Pa neka bude 2-1 za nas. Ah, hvala ti. Da mi je ono, dok smo puni snage u prvom poluvremenu sa šok, onim šokantnim, brzim napadima i brzom igrom u prvom poluvremenu damo dva gola, i onda da pokušamo da smirimo Brazilce, da Brazilci jure rezultat i da daju samo jedan gol da nas ne stignu. Da. To neko viđe. Ali malo me to nervira kao dok imamo snage. Pa to vam je jedini posao da imate snage 90 minuta, kako sve druge reprezentacije imaju snage, samo mi nešto neke manje, muče. Neke više, vidi se i kod ostalih, vidilo se i kod ovih velikih reprezentacija. Ali to je jedini posao u životu, ikad. Ali dobro, imali ne su... Ne očekujem da polažu fizičku kemiju, kao, znaš, nek trpše, to je to. Dobro, mnogo ti hvala. Hvala tebi. Što si prihvatio sinoć u 9 da napravimo ovo drugačije prelistavanje danas, meni je mnogo značilo, ovo je tema broj 1. Malo bez politike. Apsolutno, bez politike, bez problema. Mada smo morali Mesića i gotovi da pomenemo. A to si ti. To su deca 90-ih. Ne možda se pobegne iz lokala. Naš Peđa Lukić, sjajni, ispostavilo se sjajni analitičar sportskih tema. Slušajte ga nadalje na radiju Studio B 100.8 ili preko našeg sajta, a mi večeras gledamo utakmicu. To je ono što je važno. Ko ne voli futbal, suprotni sadržaj kulturnog, duhovnog i gradskog karaktera bit će na Studio B. Hvala ti, Peđa, mnogo. Hvala.